Dobro jutro, Srbiju. Boga mi, dobar dan. Ovo je uvek najava. Posle reklama ide dobar dan, Srbijo. E, evo nas u novoj godini, ali u tom prazničnom mesecu. Krenuli smo sa slavljem. Najdužem u godini. Najdužem u godini. I finansijski i ovako. I svakako, tako je. Kako slavimo praznike, kako bi trebalo da slavimo. Ovoga jutra govorimo sa Jasnom Jović, etnologom. Jasna, dobro jutro, dobrodošli. Želim vam za početak sve najlepše u ovoj novoj godini. Dobro jutro. Ja također želim srećnu novu godinu vama i svim gledocima. Ove lepe televizije i srećne televizije. Jedina srećna televizija sa nacionalnom frekvencijom. Jeste i koju drugu poruku sa Happy televizije nego srećna. Osmej G6. Volimo da vas ugostimo i volimo da nas podsjećate na tradiciju, na neke stvari koje smo možda zaboravili ili, ako bih rekli, uobličili smo neki drugačiji način. Pa negde smo godinama unazad tako, eto, promenili neke stavove, neke običaje, a da nas podsjetite o tim korisnim stvarima. Evo, Nova godina bila, slavimo Novu godinu, eto je 14. januar, ponovo Nova godina. Prvo, šta je ta Nova godina? To je u tradiciji ovog naroda ili ne? Pa dobro, možda i nije toliko u tradiciji ovog naroda koliko u tradiciji celog sveta od pre nekih 300-400 godina kad su počeli da se kite. A recimo, između dva rata se slavila ova ili se samo proslavila? Pa ja mislim da su se slavili isključivo samo stare Nove godine, znači 14. januar. Znači, od 45. godina to je globalistički projekat. Ja mislim da sam čitala negde da i pre toga, u stvari kad je u celom svetu počeo trend novogodišnjih praznika, onda su se nekako i ovi Božići koji su se podelili, jel tako, opet na 25. i na stari i novi kalendar. Onda su u stvari ljudi koji mi danas imali potrebu da sve to nekako spoje. Ali početak ovih zimskih praznika i jedan od najljepših praznika koji se u stvari kao nastavlja do bogojavljanja, do 19. januara, je u stvari Sveti Nikola. I mi možemo da kažemo i po raznim asocijacijama koje se javljaju na tim nekim, pre svega, grafikama iz 19. i 20. veka, da je još ranije, možda nekoliko vekova pre toga, u stvari Sveti Nikola, i svi su ti praznici, u stvari počeli se praznuju u Americi sa dolaskom raznih odcepljenih delova, ali tako, hrišćana, koji su tamo nastavljali normalno da slave svako svoje bez ikakvih problema, ali tako i protestanti i katolici i pravoslavci. I da je Sveti Nikola bio neki ujedinitelj. Njega jeste. Njega slavi ceo svet, njega poštuje ceo svet. I njegov lik je u stvari bio iskorišćen za mnogo tih novogodišnjih razglednica koje su počele da se... Ove deke koje nešto poklanjaju deca. Jeste, Coca-Cola je isto tako preuzela. Coca-Cola je dakle napravila ovog savremenog Deda Mraza, kako ga mi sada znamo. Što uopšte nije loše u stvari, zato što se hiljade tih stvari lepih sjatilo, pa su se ti praznici, ceo taj period... Sve što je globalno lepo je prihvatamo. A šta je Božić Bata? Ko je on? Pa Božić Bata u stvari... Ja sam čuo da je tu u stvari bata, kad se kaže Božić bata, se misli na glagol batati, Božić dolazi, bata, čuju mu se korac. Koraci, pa to je sve isto vezano za Svetog Nikolu, jeste i za cipelice. Znači on dolazi, njegov bat se u stvari čuje. Jeste, jeste. Sveti Nikola je inače bio, pričali smo o tome kad je bio Sveti Nikola, on je bio jedan veliki humanista i bio je bogat čovek. I on je sav svoj novac davao siromašnima, pomagao je, oslobađao roblje i ostalo i između ostalog su ga vezivali za poklone. Za davanje i zato se i smatra da je u stvari najbitnije za Svetog Nikolu da se poklanja nešto, da se daje, a da se ujutru cipelice stave jeste pored kreveta i da se napune poklonima. I to je to batanje. Čuo se bat koraka po kamenju Hercegovca. To je jedno tada čuo toj pesmi i drugi put ovde za Božić batu. A jasno, kada treba kititi jelku? Mislim, i šta uopšte znači okićena jelka? Evo ja iskreno da kažem, ja jelku kitim pred Svetog Nikolu, znači i držim je okićenu, mislim, do 19. do bogojavljanja, kad prođe bogojavljanje, obavezno, a moram da priznam da je često držim i do kineske nove godine, ono uvek padne posle nešto, pa ja kažem za svaki slučaj da dočekamo pakistanska, pa onda tamo... I onda ne moramo, posle kineske nemamo ni jednu, više na globalnom nivou. Šta suštinski znači taj simbol? Izvinjam se, uzimaš kinesku jelku, to su plastičnjake? Da, ja stavljam ove grane prirodne, ono što padne. Imala sam sreće, ove godine su okresali su grane svuda, bar po gradu, one i borove i jele, i to je bilo pored kontakta.
kontejnera je bilo puno tih granja. Ako kupujete, uzmite se korane i posadite u svom dvorištu. Ali kažu da je to malo nezgodno, to smo isto sad saznali, da u ovom periodu je teško zasaditi, da ono može da živi i dalje, tako da nemojte to, ovo okresne grane napravite od toga. Ja isto smatram da je veštačka jelka sasvim dovoljna i nekoliko grančica koje padne, šišarkice, šišarki imamo pod svakim drvetom. Sigurno bih ne za ime i da se naprska da miriš. Šalim se, naravno. A šta je simbol okićne jelke? Pa, dobro, simbol okićene jelke je kićenje, u stvari. Kićenje je vrlo stara tradicija u paganskim verovanjima. Kitilo se drveće raznim tim bombonama, ostalim. Onda kad su se prizivala božanstva, davali su im se pokloni. I, u stvari, to drvo koje su nekad kitili u prirodi, dan danas vi imate, ja ne znam da li je neko video, po Mirijevu su bila okićena predno, samo sam godina sam napravila reportažu jednu za ove novosti o tome. Bilo su okićene drveće različite tim bojama kesen. Vidi se da nije vetar nanao kesen, nego da su jeste bile vezivane. Ne, ali treba to reći da je hrast je bogomolje, je li tako? O, jeste hrast, jeste. Imamo zapis, kafana zapis na Severnom bulevaru, koji je onaj hrast koji je u dvorištu. Kod njega je napravljen krov kroz sredinu. I odatle su neke litije kretale. Dakle, treba voditi računa o hrastu. Ja sam na Zlatiboru jedan mali hrast, on mi je izrastao sad veliki. I stalno sam uzimao, pošto volim banje veče tamo povedem, ali su mi rekli da se ne uzima sa svog hrasta, nego mora se ode u šumu, ili tako? Pa dobro, ne mora da se ode u šumu, ali poenta je samo znati da se ta neka grana koja će kasnije postati stablo iskine, a da se ne uništi drvo, jer kažu da on hrani 10 generacija. Znači, on živi otprilike, može da živi od 500 do 1000 godina čak. I kaže, 10 generacija ljudi ishrani sa žirom. Znate da smo nekad jeli žirovo brašno ljudi, jeli? Ja jedem i sada ja volim. I gice volim to. I sjajno je i zdravo je. A ono što je još najbitnije je da šišarkica hrasta koja ima onu kapicu, od nje su pravili najmoćniju amajliju za zaštitu i to upravo ovo vreme, sad ovih danas jeste pravi od toga. Znači, otvori se žir, jeste, i onda se ostane kapica, dole je glavica čoveka, tako. E, onda se stavi ili bilo kakav belek, ono, najbolje da se stavi malo ovim... To je paganski običaj sad, jel? Pa ja ne znam da li je paganski, ja mislim da se i dan danas u mnogo jeste iz paganskih vremena. Ako nas je mnogo toga ne zna, šta je ostalo? I šta je odakle? I badnjak iz paganskih vremena. Znači, crkva ga je samo prihvatila, nije ga inicirala. Dakle, kad smo kod badnjaka, badnje veče, tako je badnjak, pa se zapali, pa koliko... Ovih dana se spremamo, znači, za Božić. Sve vreme se spremamo, znači, planiramo... Koliko varnica, toliko parice. Koliko varnica, toliko parice. I veselje u kući. Jeste, pa dobro, veselje u kući sa porodicom, pristojno, ono, onako, više onako neka atmosfera zadovoljstva nego euforična atmosfera, tako, zato što ovaj... A sad ste nešto krajina, kad se pomenje badnje, veče badnje. 1946. godine, Tito je bio na badnjacima ispred crkve Svetog Marka. Vjerojatno mu je trebalo za neke teke izbore, ili tako? Pa moguće, da su vraćali nešto. Posle toga nikad više, da. Magijali, pa dobro. Vidi, znaš, dok se dočepa onog što je, dok mu je Bog ostvario želju. Znači, pomoglo. Pomoglo, eto, da. Stvari, kako se i kad veruje. Jasno, hajmo u kratkim citama da samo, eto, našim gledalcima pojasnimo kako zapravo treba dočekati to badnje veče i da li je u redu da posle 12 jede ono pečenje. Evo ovako, najjednostavnije je da Čajkanović, stvarno, on je čovjek napisao jednu lepu knjigu o Božiću, je malo teška za čitanje, ali nema veze, ima tu svih običaja. Znači, treba, najbitnije je da se, ako ljudi jedu meso, ja mislim da stvarno ne mora po svaku cenu da se unosi ta pečenica u kuću, ako jedu meso, uneće pečenica, ako ne jedu meso, će nastaviti ribu od badnjeg dana ili bilo šta, ali je najbitnije da imaju taj badnjak, ali tako, koji bi trebalo isto tako da se nekako zapali ili bar to lišće sa hrasta posle unošenja u kuću. Koja je to simbolika? Koliko varnica, koliko parica? Jeste, baš upravo koliko. I ne samo parica, nego i srećica. Jeste, znači sve u deminutivus mora da biti. Sve u deminutivus. Srećica, lepotica. Lepotica, srećica, zdravica. Pošto su varnice. Mačkica, da. Da bi se rimovalo. Pa
Pa lepo, misli, treba jednog dana biti nasmijen. Cijel dan nasmijen. E, jeste, to se podrazumeva svih ovih praznika. I čuveno pravilo da za Božić šta tog dana radimo, takva će nam biti godina. Pa su nas terali kao decu da učimo da bismo učili cele godine. A mi smo to sve pogrešno radili. Pa da budemo lepi tog dana da bi bili lepi cele godine. A ako okređemo oči, nije nam dobro i tako bude cele godine. Jeste i da ne bacamo džubre, to se isto... Da se ništa ne izlazi iz kuće. Ništa ne izlazi iz kuće da ne bi sreća izašla, jer ne znamo kroz šta, gde se sreća zakačila. To bi Milina ne mora se osisovati, se čisti. Onda jeste, ništa ne mora se čisti. Tri dana jeste. Onda znamo da bi trebalo da prvog dana... Moji sinovi će da uživaju sad, da ne mora tri dana da čista. Božićno jutro jeste, uđe neko ko donosi sreću. Možemo sami da uđemo, ako smatramo da smo sami sebi srećni, može naš pas da uđe bilo ko, ali je to taj položajnik. Znači, neko ko će da unese sreću. A da li je, eto, ja sad govorim ono što su mene učili, pa zato postavljam pitanje, kažu da je važno da dođe mladi, da to bude najčešće muškarac, dečak, nečem, da li je to od komšinice prvog, nebitno, ali da kažu kad muškarac uđe da to znači nešto. Pa dobro, nekad se zaista se verovalo da je muško ko uđe u kuću, ali tako donosi neku snagu, neku, ali... To je simbolika za to. Ali je poenta da se unese energija, dobra energija. Mada malo lukasa ne bi palilo da uveći se nekad uđe. Jeste, ja mislim da su danas jednako snažni i žene i muškarci. I to je tačno. I deci da nam sva ta energija. Naljutit će se ovaj gore na ovaj dan da pričamo to. Neće. On to i dozvoljava, je li tako? Pa ja mislim, naravno, i tako i treba. A ceo dan Božić, kako se planira, kako on treba da protekne? Pa znači, treba da protekne u jednoj onako pristojnoj atmosferi, znači trebalo bi, ako voli da se takmiče, se napravi ona česnica sa paricom. Ja stavim onoliko parica koliko ima članova domaćinstva. Da svaki imaju, da. Dobro, ovo samo čulo 500-600 hiljada ljudi. Neka i treba. Tajna ostaje između nas. Da. I da, znači, da se ona, znači, treba se pali sveće i treba da se kuva žito. Mislim, tako bar piše Čajkanović, bez obzira što nemamo običaj više da kuvamo žito, ali žito se kuva za svece, kuva se u čast nekoga. Isto se tako, naravno, tad se Hrist rodio, mislim, Hrist je bio čovek pre svega, ali tako? I ovaj žito treba skuvati, jer je on umro. Znači, poenta bilo kog pominjanja Hrista je da je on stradao i zbog toga je na isti način trebamo i Božić tako da obeležimo. I onda se posle toga, znači, upali se sveća, kad se izgovori molitva, kad se oda ta neka radost zbog Hristovog rođenja porodično, onda se posle toga lomi ta česnica. Onda se seče se, istovremeno se seče i pečenica. Onaj ko sprema pečenicu, trebalo bi kad je unese u kuću da je stavi, znači, pored ikone. Znači, da gleda na istok pečenica. Eto, to je isto jedan običaj. Najčešće se ta pečenica unosi na badnji dan. Unosi se zajedno sa badnjakom, to je odmah posle badnjaka. I deca kako ne sme da se čapka, ali tako? Pa sad, ajde, ne sme da se čapka, ali treba da se iseče pravilno da bi mogla se vidi plećka. I da se, onda su stari domaćini gatali prema plećki. Kako na dormitoru i danas rade. Jeste, kakva će da bude godina, da će da bude rodna, ili ako vide neku bolest, ako vide neku nevolju, onda se... Ona se očisti. To je paganski ostalo. Ona se uzme, ona se očisti se dobro. Ja se gledao kod moj, to je moj stric radio, ali kad baci plečku, svi ćute. Znaš zašto? Vidio je onda grob. Vidio da će biti smrt u kući. A nemojte, Vanja, da maša. Ne, oni vidi se prste, vidi se... Pa ne, tu se sve govorio. I onda svi ćute, znaju da je vidio nešto loše. A stvarno može nešto se vidi tu na plečku? Ne, ali to postoje kao kapa. Plečka je, ona je providna, onako sva. I onda mreža stane. Negde jeste, ima onako nekakve teksturice. Ona i podigne prema svetlo. I jeste, i ti stvarno možeš u šolju kad gledaš figure, možeš da vidiš tako figure. I onda tako nagađe se, da. Jeste, onda oni znaju. Obično se isto tumače znaci kao i zagledanje u šolju. Znači, nema tu nikakvih razlika. Sva gatanja imaju određene simbole. Zna se šta znači određeni simbol. Onda se to pogleda. Današnje vreme da će to izgledati ovako. Pogleda se u plečku, a onda na Google šta znači. Da, onda sve imaš na Google. Sve ima. Ko nema u... A da inače idete za Vanja veče, Božić uveče... Sedi se kažu kod kuće, porodično. Da, Božić je porodični praznik. I na Vanje veče neke pohončiće. Tako obično.
tek obavezno. Ja poslednjih 40 godina sam na Zlatiboru stalno, pošto je tata tamo pravio kuću i sad idem isto u Biću na Banje veče. Ranije je bilo crkva u Mačkatu, mala crkva. I onda tamo dođe ovako. Ajde Badnjaci, što to naravno ide. A onda imaš trubački orkestar, onda se igra se sve vreme, onda se u ponoć se uđe u crkvu i dočeka se... Dobro, na liturgiji, jeste. Da, i dočeka se Božić, a sneg pusti fantastično. Jedno navaljač, što ovi navaljaci klinci dođu kad počne kolo, bacaju petarde, znaš, onda malo žene vrište, to lepo onda zvu. Sad mi ovo reci. Jedne, pre nekoliko godina sam bio, ušao sam u crkvu tamo i onda su mi jedan me opomenuo, kaže, muškarci su na desnoj, ideš na drugu stranu. A žene su vama. Kaže, vidim se, imam žensko ime, nisam te da se pomenu. Oni su mi rekli da su to doneli, u stvari, da su to držali više Srbi u Bosni nego ovde kod nas. Ja mislim da je to vezano za jučerašnji praznik. Za Svetog Ignjaka. On je u stvari uveo u starim crkvama, sad pričamo o ortodoksnim crkvama, on je uveo odvajanje pevanja sa leve i desne strane. Znači dva hora u stvari. Jeste, faktički dva hora i sada pošto se nekad pevalo zaista u crkvi, nažalost to se danas više ne radi tako često da narod peva, znači narod je pevao i onda pevalo je sa ove strane i pevao je sa one strane. Sasvim je normalno da su bili podeljeni na dva glasova i da su izdvajali glasove. E sada, zašto je to negde došlo do toga da mora da se izdvoje muškarci i žene? A to je to po navici što smo rekli malo pre, da se nekde stvari dešavaju. U stvari, mnoga sueverija i mnogi ti običaji, kako god ih nazovemo, imaju vrlo racionalne razloge. Samo što mi nismo, mi ne znamo, bilo kako bilo, Božić je jedan od najlepših praznika i negde najradosniji i ja mislim da su deci ostanu za života upravo te scene kada su svi zaista porodično na okupu. I nasmejani. I nasmejani. A već krenete sada da se smeškamo. E, tako, da krenemo se smeškamo i da nikad ne zaboravimo naše bake i deke. Evo, ja ovom prilikom pozdravljam moje bake koje su uvek kvarno deci nameštale da izvuku tu paricu i da se uzme. A ova luka svakom članu porodice pojavlja. Bako i ove godine da mi namećeš paricu. Iako nisam više reteška, uvek to neće ide. I to ih rasporedim tako da nema šansa da ih ostane. Jasna, hvala vam najlepše. Želim vam lepe praznike da provedete u krugu porodice, da uživate i da nam češće dolazi nam ovako govorite šta zapravo negde greš. Lepe stvari, samo lepe stvari. Hvala vam najlepše.